isključio sam zvono zbog svih vas nezvanih koji nešto prodajete, sakupljate priloge, popravljate kišobrane, oštrite noževe, anketirate. Isključio sam zvono i sad mi zvoni u glavi. Čuljim uši, iščekujem kad će neko od vas, nezvanih, da mi pokuca na vrata. Ne raditi zvono, iščuđavaju se prijatelji, kao da me ne znaju.